normalan jedan razgovor koji su imali gledaoci prilike da vide. Mi ovdje demantovati snimke ne možemo, a možemo vidjeti da li ja lažem ili ne lažem, ako sad mogu slobodno da puste taj snimak kući. Sljedeća stvar, pričali smo što smo pričali, apsolvirali smo ovdje. Šta smo... šta smo pričali, to smo apsolvirali ovdje. Da li ovo šta je, da li je prija Rešićka, da li je prija ovo, tu nema. Tu je bilo sve otvoreno do kraja, tap ili bup. Sljedeća stvar koja se dešava je ta da dolaze posle toga novine. Ja sam čuto, nisam nikome rekao. Rekao sam Matoroj, sa Matorom sam pričao i sa Anđelom. Posle toga se dešava situacija gdje dolaze novinari, gdje MC Alex ustaje, hoće da vrde, ja ustajem, potvrđujem, MC Alex potvrđuje da sam ja sve što sam rekao, rekao istinu, da ništa slagao, nisam u svemu tome. Isto tako počinje da plače, grljeka se tu s Matorom, sede ovdje, posle toga svega. Znači, onda se dešava sljedeća situacija. Au, džabu, šta će porodica, šta će ovo, šta će ono. I povlačenje MC Alex. Odjedno. Tako je, povlačenje MC Alex. I onda idu reality fore. Ja sam ljudi reality igrač svoje vrste, tako da oni meni ne mogu da pričaju. Alex, reci šta si lagala Đedovića. Šta bi rekao kada ti to uradi? Rekao, nemoj da me stiskaš. E pa, upravo, a ne, neko drugi ne bi. Tako da, vidi, sve ja razumem. Ok, moj zaključak je sljedeći. Ustala je ovdje i na igri istine imala neku, Bože mi oprosti, ispovest kao da je pričala na esperanto jeziku pa natucala reči, pošto je davno izumro jezik, kao da je na tom jeziku pričala, a ne na srpskom, ja nju ništa nisam razumeo. Prvo što je zamuckivala, drugo što nije znala, pogubila se u potu, sopstvenim lažima i svem ostalom. Ja razumem MC Alex, kao što Mića veruje ono u što veruje, ja verujem ono što sam svojim očima, ušima, isto tako kao i on, čuo ono što sam svojim očima video, ko je malo učio o verbalnoj i neverbalnoj komunikaciji, ali postoje ljudi napolju koji znaju šta znači čak verbalno. Čak i dosta tu prećutnog bilo. Da, da, pa ko zna neverbalnu i verbalnu komunikaciju? On tebe nešto pita i ti njemu... Da. Znači, ja zato, znači to, Alex nije mogla da utrenira razgovor sa mnom i da ga smisli kao što je mogla da smisli sa drugima kad je išla da priča. Sa mnom nije mogla prala je peškire, a pre toga 8 mjeseci nisam komentarisao njihovu temu, nije ni očekivala da ću bilo šta komunicirati i pričati s njom. Sljedeća stvar, ja sam namjerno zbog toga banuo, zato što sam znao kako dolazi do istine. Verbalna i neverbalna komunikacija u nekom narodu koji malo nešto zna o verbalnoj i neverbalnoj komunikaciji, ja ih sad upućujem da uzmu snimak moj i od MC Alex iz Rajskog vrta, a da uzmu onu ispovest ovdje koju MC Alex pričala, u kojoj nije ni znala ni šta priča, nego sklapala rečenice koje... Dobro, mogu ja da ganjam i tebe, pa neću biti to. Isto je tako, pusti to, isto je to verbalno i neverbalno. Dobro, dobro. Može, može. Meni je to više uvijek. Mogu samo da završim, Miće, ja tebi nisam upadao. Mogu da završim, ja tebi nisam upadao. Okej. Nećete mi niko laptat stan da završi. Vidi, dešava se i u braku da žene krenu za nekim. Dešava se da se prevare. Dešava da se oprcaju ljudi i da ostale stvari. Je rekao da ona ni ne voli. E, ja nisam rekao da se njoj Anđelo nije svideo. Samo završim. Ja sam rekao samo da Alex, da Alex, ti ćeš meni genetiku spominjati, vidi se kakva je tvoja genetika. Alex o tebi priča, mani se Irme, zato što reagujete na nju, zato vam i sedi 10 mjeseci ovdje, ko vas jebe kad ste glupi kukuroz. Znači, zato što, ja sam rekao, to što je krenula s Anđelom, uradila sa Anđelom i jurila za njim, ležala na krevetu, išla u WC, MC Alex ima problem u vezi. Sa tim. Imali smo svi probleme u vezi nekada tako kad nam se možda neko sa strane dopadne. Zašto da ne? Zašto da ne? Nećemo reći da ovdje niko nikog nije u životu, u bilo kojoj vezi nekoga... Jesi nama prema? U svojoj vezi sa Matorom. Gdje sa Matorom? Da. Kako je vidio sa Matorom? Onoj koju mi je rekla da je u vezi. Koja je to vezi? Koja veza? U vezi se jebe, ljubi, spava zajedno u vezi. Ima ljudi koji neće to na televiziji da... Pa pusti to, Marko! Ve, ja pričam ovo, nemojte sada praviti... Onda tako nisu ni Anđela ni Mateja bili u vezi. Od tipa koji su vidljivi kao na zvanu, pravite internetni, a onda od jedne priče, evo ja kažem da je bila u vrtu zbunjen, totalno zbunjen, evo pa meni. Bila totalno pogledao, pretvala spred toga što je rekla, pa onda to govorila. Možda tako da komentaršu, možda kaže što hoćemo. Ona nam daje za pravo za sve da kažemo.
A što se onda izvinjavala? Pa ja sad kažem, što bi ko rekla? Ja pio što? Čekaj, evo ti je, od početka emisije, za osmatrica si rekao kako nisu razmišljali televizija. Ja sad imamo situaciju kad neko razmišlja televizija. Ne, nego ti od pitna pitanja koje ti oni postavili. Ne, ja ću da govorim, ti govori lepo, razmišljeno. Mene šta god da pitaš, mene šta god da pitaš, ja ću ti odgovoriti za nju. Sada mi ne zna kad se jebu zajedno spavim to radi. Ostala je prevara. Ono što oni dogovorili, gdje to je prevara. Obostrana prevara, ne veza kraj. Nič, ona kaže, u životu nije želala da ima seks sa njom, niti ikad bila zaljubljena. Završena priča. Dobro, Aleks. To sad evo, a on kaže veze. Evo, ja sad to njoj vjerujem. Šta smo sada? Šta? Evo, ovo sad sve rekao. A ja joj verujem što je rekla matoroj da su kući da bi se jebala. To ja kažem. Tu nemoj da bude sad. Znači, ali evo, dobro, Mić, ali ja tebi upadam kad ti tvrdiš ono što ti misliš. Govoriš kao sam ja ne bi navodio. Pomišljim navodio. To sam rekao malo pre, nego ti sad tražiš razlog. Da ustaviš i da pričaš svoj deo, stani, alo, pa čekajte ljudi! Ko što me nisi zažvalila. Miću, to sam rekao pre 15 minuta. Pa se od tog napravi priča. Prečuđaš, Mićo. Molim. Ja vaš ne poštujem što rekla tebi, rekla tebi. Poštujem što rekla meni. A ko ne poštuje? Ne poštujem ništa kraj. Kažete da mi govoram, da evo moj, da evo, evo. To su rekle Mina i Matora. To su Mina i Matora rekle da su te čule. A ja sam Mićo, ja sam samo pitao Milana da li zna za rijaliti. Moraš da ti kažeš, reci šta si lagala Đedovića. Alo, Đedoviću! Znaš zbog čega se ne poštuje? Kad stegnemo za ruke, daj kad ih navigacije kad ima. Znaš zbog čega se ne poštuje ono što je Mići rekla, Đedoviću? Ne poštuje se zbog toga što ona ima loše mišljenje o tebi. Okej, tu isto... I zbog toga se ne poštuje... A ne može njeno loše mišljenje... Joj, Stefane, ne znam zašto pokušavaš da ukanališ mene još više. Imamo osjećaj da... Zato što ti onda potenciraš da ja imam loše mišljenje. Da će boli kura za sve kralje. O Đedoviću nego Mić. I da ti, kada imaš neke probleme, ideš kod Mići, kod Đedovića i kod Režića. Ja nikada do sada nisam... Da, kod Miće nisi išla iskra. Ja svoje probleme nikada nisam ja nikada, ja nikada ni od koga nisam čuo da MC Alex nit prevrnula očima na mene, nit rekla. Nikad, ja sam, a za Miću sam video... Ja prevrći ima pravo, taj što god hoće. Brdo puta. Da, ali će onda kome će se pre poveriti, nekomu kome nema lepo mišljenje o meni. Možda tebe baš alta kraju. Možda tebe šalta. Pa možda, možda. Evo ti situacija. Pa moja. Mene možda, tebe sigurno. Evo gledaj. Mene šalta možda, tebe sigurno. Ovo je Alex. Pa što ne bude smator? Marko! Pa što ne bude smator? Mićo! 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 Ajde, molim te, dok još imam slage, samo da ti pokažem ovo, pa mi ti reci da li ja lažem. Ako hoćeš, ti kao njen drug. Sedi, Alex. Ti si Alex. I ovako. Slušaj. I ovako je drži. Slušaj, ja ću te podržati u tome. Jel ti jasno? Ja. Jesi čula šta sam ti rekla? Pa ti reci, ja. Ti reci tako da si lagala, držiš se jedne priče. Ne, ja ću... sama šta me snašao. Đedović u vrtu. Neću da se kunem. Znači, neću da se kunem. Rekao si tako. Mina. I zato se, i zato ti sad ovo radiš. Ne, sad, šta? Tako, od reči do reči citira. Da si drmo je stezo za ruku, šta da kada? Ina, MC Alex kaže da nije tako. Ovako sedeo, evo ovako. Evo, Miću, MC Alex kaže da nije tako. Ne, rekao je čovjek da zadržim jedne priče, ako sam lagala, lagala. Ako sam lagala, rekao sam, ako si lagala. Ako si lagala, šta kaže? Da, bre. Ako si lagala, lagala si. Zato što rekla da je lagala. Nemo jako. Zato što rekla da je lagala. Zato što rekla da je lagala. Dobro, dobro. Zato što rekla da je lagala. Ja ti verujem da je lagala. Ja ti sad verujem da je lagala. Dobro, dobro. Kući. Lagala sam, šta je problem? Lagala sam. Dobro, jesno. Lagala sam Đedovića, lagala sam Jovanu, ostaja sam tu zato što mi lagala. Ej, lagala, znaš koliko sad ironično zvuči ovo što ti kaže. Pa jebi ga, ja znam da sve star što ja kažem može se tumačiti ovako i onako. Nemam kredibilitet, nema tezinu, nema ništa. Aleks, ja završavam za sekund. Tako da, Milane... Mislim da je kraj realitija, mislim da je ovo oktobar da bi se podržali ovo bez obzira što njena porodica misli, ali je kraj realitija, pa ko vele nemoj da se usere pred kraj realitija time i da se porodica nervira ovo ono, deder da je pernemo malo koliko može, tako da praćemo je, radit ćemo što hoćemo, možda mogu ja sutra da odem na intervju i kažem lupao sam ono tamo, hteo sam da iznerviram Alex, ako ćemo da je pernemo malo i ostalo da ide kući pa ne klapću one napolju, ne krade šta god hoće koga boli kurac. Dene, a tako će vam biti. Dene, zašto je Alex...